Na današnji dan, pre godinu dana, bila je naša koleginica Violeta Jovanović. Violeta, hvala što si sa nama i ovog jutra. Ja bih odmah počela od onoga kako je to u stvari izgledalo tog kobnog jutra. Nama su, evo, mene je telefon probudio usred noći jer smo pratili sve što se dešavalo u Ribnikaru. Trebalo je, naravno, ispratiti čitavo dešavanje, a opet prenositi samo informacije koje su tačne i proverene. Niko nije mogao ni da nasluti da će odmah te večeri uslediti i policijska potera za mladićem koji je ubio 9, a ranio 12 mladih ljudi. Tu noć ja sam bila kod kuće u Mladenovcu. Mladenovac je odmah pored Dubone, iza je malo Orašje koje pripada Smederevskoj, gradu Smederevu. I ono što se meni desilo tada jesu poruke moje ćerke u kojima ona meni obaveštava se nešto dešava i da je ubijena neka njena drugarica. Ja onako zbunjena potpuno, ulazim sad na te naše neke lokalne grupe na mrežama i čitam svašta, ima tu raznih dezinformacija koje su neke kolege iz drugih medija zloupotrebile i objavile kao istinu. I odmah tu noć ja sam krenula da se raspitujem, da izašla napolje, gledala šta se događa. Međutim, nije bilo nekih pravih informacija do ujutru. Odmah iza toga u jutarnjem programu koji ste vodili Marić i ti, pozvali ste me i ja sam već imala neke informacije koje sam dala tada. Ono čime smo se mi kao televizija rukovodili jeste da budem na terenu i da ceo taj nesrećni tok događaja ispratim od početka do kraja, tako da sam imala sve informacije koje su bile verodostojne, validne, tačne i proverene, tako da smo odmah saznali i šta se dogodilo i da nije imao saučesnika kao što se pisalo i da mu otac nije preminuo kao što su objavili neki mediji. Ja sam već istog dana otišla kod porodica nastradale dece i dobili smo i te neke ekskluzivne intervjue sa njima. U tim trenucima ja bih još jednom zahvalila tim ljudima na pribranosti i na tome što su hteli da govore za našu televiziju i pokažu i svoju bol, a i da kažu šta misle u tom trenutku i taj očaj koji se kod njih video u svakom pokretu, mimici, reči, uzdahu. To ćemo videti u ovom filmu. To jest, nije to film, to je više reportaža koja je sabrana od tih prvih utisaka ljudi sa kojima smo mi imali priliku da razgovaramo. Kad već pomenuh reportažu koju smo uradili i koju ćemo emitovati nešto kasnije, moram da napomenem da sam se ja rukovodila dok smo to kolege iz televizije i ja montirali, radili i sklapali, da to bude upravo onako kako smo radili ceo taj tok događaja u tom novinarskom istraživanju, jer to jeste bilo istraživačko novinarstvo, da na taj način prenesemo pravu istinu. Dakle, i emociju tih ljudi. U reportaži je sabrano sve ono što se desilo dan posle, utisci i reči roditelja ubijene dece, u ofovima koji su između svih tih razgovora su trenutne situacije. Ono što je, nažalost, sada aktuelno jeste ta tužba majka ubice je prosto u više navrata. Njihova agonija se nastavila i posle gubitka njihove dece. Či majka ih je, majka Uroša Blažića je tužila roditelje da je proganjaju i tako redom. Ništa od toga naravno nije istina. Onda su oni uputili kontra tužbu. Brat i roditelji ubijanih Kristine, Milana i Dalibora u okviru koje su tražili obeštećenje, odnosno jedini njihov motiv jeste da ih ostavi da se bore sa svojim bolom na način na koji moraju. Hajde, ako se, s obzirom da objasnim ovim našim gledalcima o čemu se radi, Violeta, ti si autor ovog filma, odnosno reportaža koju ćemo pogledati. Hajde da je pogledamo zajedno sada, da to emitujemo, da onda naravno čujemo i tvoje komentare i da vidimo kakva je aktualnost. Može. I još jedna tuga. Na omanjoj školi, kraj crkve, ogroman mural. Nasmejani sestra i brat Kristina i Milan Panić i drugim Dalibor Todorović.
Neutešna majka ubijenog Dalibora Todorovića iz Dubone, kojeg je 4. maja 2023. godine u masakru ubio pomahnitali Uroš Blažić, skoro svaki dan podeli poneku reč o velikom gubitku koji je pogodio ovu, kao i mnoge porodice tog kobnog dana. Dačo, sine, majka te doziva. Nijedan dan osvanuo nije da me suza za tobom ne umije. Svaki dan je kao zemlja težak. Borit će se majka sine da ubicu svaka moja suza stigne. Todorović je jedna od 9 žrtava masovnog ubice iz Mladenovca. Dalibor je pogođen hicima, nakon čega je pao ispod klupe. Njegovi roditelji su čuli pucnjavu kada ga je majka pronašla krvavog. Ja bih želao da dam i tu izjavu šta se desilo tu kod nas u selu. Da mi je sin ubijen s leđa, pucano iz vatrenog oružja i ostala deca koja su ubijena, ni kriva ni dužna, koja su sedela, pričala. Nije istina da su se oni raspravljali uopšte. On je došao u prodavnicu, stao autom ispred, neki lik iz auta je izašao, ušao u prodavnicu, on je sedeo u autu, odvezli su se posle 5 minuta, vratio se, otišao je prema Orašju, na Ravnom gaju, usmrtio 5 dečaka i ostale ranio, koliko ih je bilo već, bilo je tu više dece, neki su i pobegli, ispraznio okvir, ubacio novi, što kažu, overio da bude 100% ubijeni. Seo u auto i otišao dalje. Usput je došao do ograde gde su radili neki majstori, završavali tu i sela isto. Izvadio pištolj, pucao u njih. Nekog više metaka, nekog manje metaka. Seo ponovo u auto i doprišao školskom dvorištu, iz auta izašao i pucao kroz ogradu. Ušao unutra, promenio okvir i nastavio da puca. Jedna devojka je pobegla, uspela da pobegne. Dete iz susjednog sela koje je bilo tu sedelo sa drugovima. I to je to. Seo, vratio se u auto i odvezu se u nekom nepoznatom pravcu. Vratno, to je na Dubona, ne znam, tačno mi je. Moj sin je ubijen s leđa. Jedan metak je prošao prostranom ranom s leđa, izašao je na grudi, a drugi metak je završio u levom ramenu koji mu je polomio ruku. Rane su bile smrtonosne. Jedna je bila smrtonosna i on je izdržao do hitne pomoći, gde smo ga mi odvezli. Hitna pomoć nije stigla, ja sam stigao 5 minuta posle pucnjave. Ubacio dete u kola, svu decu pregledao. Ovi dvoje, brat i sestra, su na mestu bili mrtvi. Devojke koja je pogođena u oko iz susednog sela je bila i ole je se pomerala. Ja sam im rekao da samo sačeka hitnu pomoć ili mogla da sačeka hitnu pomoć. Druga devojka je pogođena u butinu gde je bila butina razneta. Pogođena je u ruku. Kažu da je bila pogođena i u ruku. Nisam video. Mislim da je ruka sad amputirana, osečena. Dečak koji je pogođen u nogu, njega sam odmah pomogu mu da izađe, da ga iznesu otac i majka u kola, a mog sina nisam mogao da naći. Dok sam obišao ko škole, mislio sam da je on pobegao i rekao hvala Bogu, bar je uspeo neko da pobegne. Međutim, dok sam obišao ko škole nazad tražići ga, žena je počela da viče, evo ga ovde. On je bio između stola i klupe pao. Tu smo ga izvukli. Bio je još živ. Polio sam ga vodom, otvorio košulju. Rana se vidjela prostrano i koja je izašla na grudi. Stavili smo ga u auto. Bio je još živ i posao mu puls cijelim putem. Ali nije moglo vremena. Rana je bila smrtonosna, nije mogla da se spasi.
sva deca iz našeg sela, iz susjednog sela, su vaspitavana na drugačiji način od gradske dece, gde je bilo puno ljubavi. Učili smo ih da budu dobri, pošteni. Niko mrlju nije dan u životu, manje ili više, ali su konkretno sva nam deca dobra. Ne znam razlog zašto su nastradala, da li posle svake smrti i velike ubistava sledi nešto novo, to ne znam. Ja i otac njegov smo iste generacije, bili smo zajedno u školi. On je otišao kao vojsci, ja sam otišao u drugoj smeru. Bio je svakakav, znači ne znam kako da objasnim sad baš tačno kakav je bio, ali je bio, nije bio kao što smo mi bili svi ostali, on je bio sasvim drugačiji od nas. Pa neka procene ljudi kakav je to čovjek. Ja stvarno ne mogu da nađem reč za njega kakav je to čovjek. Pa nema tu šta da se kaže, oni su takvi da kod njih niko nije išao na kafu prvo. Ne verujem da je iko nikad sraćao. Možda nešto poslovno, ovako, onako, ako je nešto i morao da bude kod njih. Drugo, ljudi su maltretirali, nisu smeli da izđu sa kaljavim gumama, morali su do čistog gume da bi prošli pored glavnom ulicom, pored njihove kuće, da im ne prljaju asfalt. Da oni smatrali da je to njihovo, svojina, nemam pojma. Neki je tamo Rajko iz Donje Dubone, koga su bagerom dali živog da zakopaju, priuštili ga traktorom, gurali mu štap u zadnjicu, svašta je tu nešto bilo. Bilo je tu, ubijali su kerove. Od komšija i šta ja znam, vjerojatno to postoji mnogo prijava. Menjaju zakone, kako kome šta odgovara, može ovako, može onako. A mi prosti ljudi, mi to ne možemo. Ne razumem zašto neko može, zašto neko ne može, a svi smo građani Srbije. I ne mogu da shvatim da dečko koji je poznavao nekoga uzme pušku, ljubi ga bez ikakvog razloga. Mislim, nije on lud. Onda je lud, on bi bio oca i majku kod kuće prvo. Pa izašao da ubije nekog drugog. On bi se ubio, što nije skočio u bunara koji je lud. Ne. On je s namerom došao da ih ubije. Nekog. Da li mog sina, nečijeg sina, nečiju ćerku. On je ubio mog sina. On je ubio vojnika ove države. Ubio majke ove države. Ove Srbije. On je ubio 100 ljudi. On je ubio 4, 5, 9. On je ubio 100. Ubio i oca i majku. I brata i sestru. I tako dalje, i tako dalje. I sve njih pobio. Masovni ubica Uroš Blažić optužen je da je u selima Dubona i Malo Orašje ubio 9 osoba, ranio više od 13 ljudi 4. maja prošle godine. Dan posle masakra Blažić je uhapšen u kragujevačkom selu Vinjište u domaćinstvu svog ujaka, a 6. maja saslušan je u Višem javnom tužilaštvu u Smederevu. Tog 4. maja, dan nakon stravičnog masakra u školi Vladislav Ribnikar, Uroš Blažić uzeo je automatsku pušku, pištolj, municiju i bombe i krenuo u krvavi pohod po selima Malo Orašje i Dubona. On je ubio 9 osoba, a ranio više od 13 ljudi. Pretresom objekta u vlasništvu njegove porodice pronađen je čitav arsenal oružja. Urošu Blažiću se na teret stavlja teško ubistvo, nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija, otmica i neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila. Jedna osoba se spremala da ode u školsko dvorište kada je čula pucanje. Dotrčala i sve videla. Druga je upravo otišla iz te grupe pred školom, pa se vratila kada je čula pucanje, dok je treća iz dvorišta kuće sve videla. Poznavali su ubicu, kako su sami pričali. Znali su za njegovo bahato ponašanje, ali rekli da je dolazio u ovo školsko dvorište i igrao fudbal sa njima. Ovde je sve započelo, pa je krenuo ka Duboni, ljudi su nameštali neku kapiju, iz pištolja je pucao na njih, stao je posle ispred školskog dvorišta, pucao na te iste moje drugari i na mog brata Dalibora.
Krenuo je da uđe u auto i čuo je da i dalje kukaju, vratio se i ponovo ih overi. Da ih overi, da bude sigurno da ih je pobio. Ovdje je ostalo sve onako kako su oni ostavili kada su pripremali tu proslavu na koju su pozvali i ubicu. Da, da, sve stoji kako jeste. Ovdje sve stoji kao što je bilo i to već ništa nije pomerano. Kad su proslavljali rođenje deteta, pivo, sokovi, sve to stoji kako je bilo to već. Kad su svratili ubicu na piće. Saša i Zorica Panić, roditelji iz Dubone, proživali su dan koji nijedan roditelj ne bi trebalo da doživi. Tog 4. maja 2023. godine radost i osmesi zamenjeni su večnom tugom nakon što su u stravičnom masakru koji je počinio Uroš Blažić izgubili svoje anđele, Kristinu i Milana. Kada je se sve to izdešavalo, svako je svoju decu kupio hitna koju već nas zvali ovde. I probudio sam se, krenuo sam ka kapiji, rekli su mi pobila su se deca u školskom, misleći bili su se, potukli su se, ali i to mi nije bilo jasno. Moj Milan se nikad nije potukao. Daču nikad nisam čuo da se potukao. Ali u tom momentu sam možda i pomislio, potukli su se, pa ajde, razbio glavu ili nešto, ne sluteći da je bila pucnjava i da su mi deca poginula. Kad sam stigao na lice mesta, to su bile patrole policije, to je bilo ljudi, to je bilo kordoni, gde ja nisam mogao da priđem svojoj deci, gde sam se gurao sa desetinama policajaca da prođem do njih, da ih vidim, da ih otkrijem, da vidim da li su oni. Kada između njih svih koji su poginuli i ranjeni ostali živi nije bilo nikakve.
kulturni, obrazovani. Da li sam pogrešio ili nisam. Nakon izvršenog masakra u okolini Mladenovca, Blažić je oteo taksi vozilo kojim se dovezao do naselja Grošnice, gde se sakrio u Ujakovoj šupi. Nakon hapšenja, masovni ubica priznao je svoje zločine, besramno ih pravdajući nepravdom društva koje se reflektovalo na njega. Maksimalna kazna koju može da dobije je 20 godina robije za 9 oduzetih mladih života, jer je u trenutku zločina imao nepunih 21 godinu. Bezumno je pucao u sve koji su mu se našli na putu. Nažalost, žrtve masakra nije birao. Žrtve su se našle u pogrešno vreme, na pogrešnom mestu, a da je na tim mestima kobne večeri bio bilo ko drugi, Uroš Blažić bi i njega ubio. Iako je masakr planirao i tokom pokolja je unapred znao svaki svoj sledeći korak, žrtve nije ciljano odabrao. Međutim, ono što se svi pitaju, a po najviše porodice nastradalih, jeste šta je motiv ovog zločina? Počnem od Milanovog rođenja. Rodio se u 7. mesecu. 3 meseca smo se borili za njegov život. I preživa. I odnegovali ga i završio školu, ne bilo koju, završio gimnaziju. Bili odlični đaci, jedno i drugo. Sve su nam ispunili, sve su nas slušali, sve su nam pomagali. Voleo od malena da bude policajac. U tome je uspeo. Zaposlio se. Radio je časno svoj posao. Sve smo ga učili da nikog, kako da kažem, ne da maltretira, da sa svakim bude dobar, da sa svakim lepo razgovara, prema svakom lepo da se ponaša, da se ni sa kim ne zameri, pogotovo sa svojim ljudima iz Dubone. Takav je bio. Može da pitate sve iz Dubone, koga god je da je zaustavio, koga god da je video, on ga je zaustavio sa osmehom i sa šalom. Nije se ponosio, nije se... tako da kažem, bahatio. Bio je uzoran, bio je poslušan. On je radio na poslu, sa posla dođe, radi sa nama poljoprivredu. Mi smo ovo sve stekli od poljoprivrede, naših 10 prstiju. Mi smo sve to sa tim. Znači, i došlo je neko vreme da sam rekla, pa mi smo malte ne završili svoj posao, naša deca su odrasla, odnegovali smo, Milan se zaposlio, više maltene od nas pare nije ni tražio, imao je svoj novac, sve, sad samo nju da mi završi fakultet. Isto je bila želja, meni je bila prvenstveno želja, bila da položi pre fakulteta. I išla je na vožnju i vozila i položila. U četvrtak je otišla da preda za dozvolu i četvrtak uveče on je nju ubio. U petak smo planirali da idemo da kupujemo haljinu za maturu. Matura je 12. juna. Nismo je kupili. Sve mi je to uzeo. Uzeo mi je decu, uzeo mi je sve. Naša deca
nisu bili samo nama deca, oni su bili moji drugari. Mi gde god smo bili, gde god su oni bili, oni su meni slali poruke šta se dešava, gde su, kakvo su. Ako je nešto smešno, oni su meni. Ako sam ja negde, kad ću da dođem, mi smo non stop bili u kontaktu. Šta god da smo radili, moj Milan nije znao da se naljuti. Moj Milan je bio veseo, mio, drag, to svi mogu da vam posvedoče. Znači, sve smo u šali, sve smo u smehu radili. A šta god da smo radili, radili su sa nama. Ako ja nisam kući, ona je sredila kuću, to je sve blistalo. Ako je tortu, ona je napravila tortu. Mogu da pričam danima o njima i ispada da samo hvalim, ali je zaista tako da su takva moja deca bila i da oni uopšte to nisu zaslužili. O njima neću da kažem ni reč. Ne želim, neka im sudi ko bude sudio. Ali ja ne želim o njima više reč da kažem, jer nemam reči, ne mogu. Ne mogu više da pričam. Pričam već 5 dana, pričam, a u prazno vreme prolazi, danas je 7 dana kako njih nema. Sve prolazi, njih nema, svi su tu, svako ode svojoj kući, svojoj deci, a ja nemam nikog. A imala sam sve. Do pre 5 dana ja sam imala sve. Žurili smo, radili smo, sticali smo koliko smo mogli, pružili smo im, kupili smo im, zadovoljili smo koliko smo mogli, bili su zadovoljni, bili su srećni. A sad sve uzalo. Sad nemam razloga ni da živim, ni da radim bez njih. Istraga nije došla do motiva. Jednostavno Uroš Blažić nije imao konkretan motiv za zlo koje je posejao. Sa žrtvama nije bio u zavadi, on sa njima nije imao ranije probleme, nije želeo da se njima lično osveti. Psihijatrijsko veštačenje pokazalo da Uroš Blažić nije duševno oboleo i da je u trenutku zločina bio uračunljiv i on sam tokom saslušanja nije mogao jasno da opredeli motiv. On je ispričao da su meštani sela loše govorili o njemu i njegovoj porodici, da su ih omalovažavali, ali nije mogao da kaže ko je konkretno pričao i šta konkretno. Tako da po svemu sudeći, Uroš Blažić je ubio tolike ljude bukvalno bez ikakvog razloga. On je pucao samo da bi ubio, nije mu bilo važno koga ubija. A njih je bilo 8 tu. Ova jedna devojčica, ona je pobegla iza škole, verovatno nije sedela sa njima. Stojela tu pored njih. Išao telefonom sam svetlio i vidio sam trag gde je neko prošao. Vidi se trag kroz travu. Čak se vidim da je neko kao da je zalego bio. Međutim, ona posle kad je došao njen otac, ona je iz susednog sela, Malogorašća. Njen otac je došao i ona priča, pobegla sam u tom pravcu, preskočila ogradu, ušla kod ljudi u kuću i pozvala policiju i ona. I time je spasao život svoj. Da, ali je i brat nastradao. Glavnom seoskom ulicom odzvanjaju koraci. Ali nesnosna tišina, natopljena tugom, ispunjava sve. Sasvim običan maj i običan četvrtak pretvorili su se u najgori datum, mesec i noć. Sada su tu samo muk, tuga i sivilo. Pogledali smo jednu vrstu filma, zaista, dokumentarnog materijala, reportažu koju je i sačinila naša koleginica Violeta. Hvala ti još jednom na tome što si uspela da pre svega stupiš u kontakt sa ovim ljudima. Njima nije bilo lako dok su ove izjave davali, bol nije prošla, negde su možda samo naučili ili i dalje uče da žive sa tim. Oni kažu da oni više nemaju za koga ni da rade, ni da žive, ni da stvaraju. Tako je. Roditelji Milana i Kristine su imali samo njih dvoje i oni više dece nemaju. Daliborovi roditelji imaju i ćerku i unučad, ali to nije nešto što može da nadomesti. Tako je. Ono što se dešavalo tih
dana kada smo mi pratili ovo sve, bilo je u neku ruku vrlo čudno u odnosu, kažem opet, na druge medije. Trudili smo se da ne budemo lešinari, što je meni jako bilo važno, i da Happy kao televizija podrži taj način rada, jer ta senzacija koju su pojedini mediji izazivali lažnim naslovima, poluinformacijama, dezinformacijama, mene je kao nekoga koji ipak poznavao, ko poznaje te ljude, bilo jako mučno. Da vratimo filmu nazad, mi smo imali ekskluzivno, recimo, iz kuće uključenje oca preminulog Dalibora Todorovića, gde je on najavio da su se organizovali meštani da nađu oružje kojim su ubijena njihova deca, jer je to kao glavni dokaz, dokaza bilo u trenutku nesreće nikte. Nije ga bilo, nije bilo dokaza. I ono što je važno jeste da su se oni organizovali i najavili da će da pretraže atare seoske, da nađu oružje. Međutim, isto jutro kada smo mi to najavili ovde u Dobro jutro Srbijo programu, puška je nađena. Volšebnim nekim čudom, kako god hoćete da to nazovemo, puška je nađena u nekom dvorištu pored bunara. Mi smo bili tada na terenu, snimili smo sve to i odmah smo to emitovali u program. Takođe, kada se vršio pretres kuće roditelja i vikendice u kojoj je boravio Uroš Blažić, nađeno je mnogo oružja, nađena je municija u kesi od usisivača, nađeno je na tavanu svašta nešto, i tada smo mi imali i razgovor sa svedokom pretresa, kojeg je angažovao MUP Srbije da bude tu kao neko od meštana neutralan, i tom prilikom smo saznali i to da je u istrazi pomogla i majka ubice Biljana Blažić, koja je pokazala gde se nalazi određeni deo oružja. Ali tada smo se nadali negde svi da ta žena ima određenu grižu savesti, kajanje i tako dalje, ali to kako vreme prolazi vidimo da nije istina. Ono što je bilo još mučnije u tim trenucima haosa koji se dešavao u tom selu, koji je inače mirno, pitomo, voćarski kraj, gde su ljudi vredni i gde se nikada nije dogodila ni neka sitnija čarka, kamoli ovakav masakr, je to da Đurđevdan, kao velika slava tog sela, otac Ljubiša Blažić je tada još bio na slobodi, i hteo je, policija inače od tog dana i do dana današnjeg, čuva njihove kuće, čuva kuće ubice rođaka rodbine, odnosno majke, babe, dede i u tom trenutku i oca. On je tražio od policajaca da ga puste da ode u crkvu da preseče kolač, slavski kolač. I to je bilo nešto što niko sa zdravim razumom nije mogao da shvati kao nešto što je neko mogao uopšte da pomisli i izgovori. Nisu dozvolili? Nisu. I to je bilo ono što je mene sablaznulo kao čoveka, ne kao novinara. Zaboravimo profesionalizam u tom trenutku. Negde moramo da pokažemo ljudskost i ne možemo uvek da se rukovodimo time to mora ovako ili onako. Ne, gledaš da budeš čovek i onda na kraju svega toga, jer si u tome, jer si sa njima, ti se negde srodiš sa tim ljudima, osjećaš njihovu bol. Ja sam recimo dok sam razgovarala sa roditeljima Milane i Kristine, nisam mogla da se suzdržim, iako ja inače ne pokazujem našto naročito emocije, nisam mogla da ih sakrijem. I to je ono što je možda bilo učešće u njihovoj boli u tom trenutku, jer tada ne možeš da zadržiš te profesionalne granice. Mi smo otišli i u selo Vinjište, pored Kragujevca. Gde je ono stvari pronađeno. Tako je. I ono što je interesantno, recimo, mi smo jedva našli tu kuću. Selo je u obliku potkovice. Može da se dođe sa dva kraja. I vrlo je teško, osim ukoliko ne znaš baš onako u detalje gde treba da voziš, a mi nismo znali, nego smo stali milion puta, pitali ljude odatle. Ljudi su se plašili, niko tada nije hteo da govori za televiziju, da da bilo kakvu izjavu. Onako su, ba više bojažljivo govorili, ma oni su dobri, vredni ljudi i tako redom. Međutim,
Svi znamo da su u pritvoru i ujak i deda iz istog razloga iz kojeg je i otac Uroša Blažića, jer je i kod njih pronađen čitav arsenal oružja. Tako da je to sve ono što se negde pominjalo, pričalo, bojim se samo da se ne zaboravi, da se nikad ne zaboravi, jer ono što sada i o čemu govorimo, isto kao u slučaju masakra u Ribnikaru, godište, orijentacija sa godinama. Sada... Opet imamo to školsko dvorište koje se pominje u stvari gde se masakar u Malom Orašju i dogodio. Ti si rekla i u samom prilogu da ona nije imao nikakve lične probleme sa mladićima i sa devojkom koje je ubio. Odgovor na pitanje zašto mi i dalje nemamo odgovor. Veštačenje je pokazalo da je on mentalno zdrav. Tako je. I da je ono sve što je navodio kao nekakav okidač neistina, jer kada su ga pitali dobro, ko je omalovažavao tebe i tvoju porodicu, nije imao ni konkretan odgovor, ni konkretno ime koje bi rekao. Ono što se desilo u tom školskom dvorištu je opet čudno, to su se održavali fudbalski turniri u kojima je i on učestvovao. I bio je, on je bio njihov poznanik, on je sa njima razgovarao, ne, nije se družio. Ali nije imao ni jednu čarku. Druga stvar, deca koja su ubijena su deca koja su vrlo vodila računa i o svom ponašanju i o svom obrazovanju, bila su pitoma, mirna, vredna. Deca za primer. I to su i njihovi roditelji rekli. Najstrašnije od svega toga jeste, meni je bilo najtužnije kada je Kristinina mama rekla da je tog četvrtka predala za vozačku dozvolu i da je tog četvrtka ubijena, a da je u petak trebalo da odu da kupe haljinu za maturu koju eto nikada nisu kupili. Moram da kažem i to da sad ovaj proces koji se vodi protiv porodica ljudi koji su izgubili decu, po tužbi Biljane Blažić, majke ubice Uroša Blažića, totalni apsurd. Žena ih proganja i po društvenim mrežama i po sudu i gde god da se okrenu. I oni su, kažem, opet objedinili tu tužbu i nadaju se da će bar na neki način prestati njeno uznemiravanje. Ono što ih takođe pogađa kao ljude i naravno pogađa sve nas koji to znamo, gledamo i neposredno ili posredno učestvujemo u celoj toj u celom tom toku donošenja pravde je i to što svi znamo da je on u trenutku zločina imao manje od 21 godinu, tako da je maksimalna kazna koju on može da dobije 20 godina za ubistvo 9 mladih ljudi. I to je ono što je velika tragedija. Ja kažem, kad čitam i sve ono što pišu roditelji po društvenim mrežama, najviše se oglašavaju sestra i majka ubijenog Dalibora Todorovića, to je nešto što njih ne prolazi. Ti ljudi više ne žive. Oni preživljavaju. I ono što ih drži u životu jeste samo to iščekivanje pravde. Jer oni moraju da vide dok su živi da je pravda zadovoljena. Dakle, mi sa razlogom sada postavljamo pitanje da li će ne samo oni, da li ćemo mi uopšte doživeti tu pravdu. Pa, sada rekoh, pravda za odrušnje 9 života ne postoji. Zakonska orijentacija je takva, odrednica je takva, da on kao neko koji je počinio ubistvo sa nepunih 21 godinu može da dobije maksimalnu kaznu zatvora od 20 godina. To je ono što smatramo svi mi koji, eto, ljudski gledano, posmatramo celu tu priču, smatramo da nije adekvatno. Ne znam kako, jedino ako bi se promenilo nešto u zakonu, ali u principu 20 godina zapravo i doživotna robija ne može da vrati tu decu. Ali svakako neki vid pravde, nešto što može roditeljima da kaže, evo, kažnjen je, adekvatno je kažnjen, da oni na neki način bar malo mira imaju u tom izricanju presude ubici kojim je uništio život. Nikada se ništa tragičnije nije dogodilo od kraja Drugog svetskog rata za srpski narod i u srpskoj državi. Velika je panika i ogroman je strah zavladao među građanima Srbije nakon zločina u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Niko se ovome nije
nadao. Mi u prvom trenutku nismo ni smeli da objavimo informaciju da su deca ubijena u školi, jer to prosto niko nije verovao da je tako nešto moguće da se dogodi. Nakon dešavanja i ubistava u Orošju i u Duboni, panika je bila još veća. Nekako smo uspeli da savladamo emocije u prvom trenutku, da vidimo šta se zaista dogodilo i evo, ovo je rezultat. Kakva je atmosfera u samom Mladenovcu, u gradu u kom žive i tvoja deca? To su negde vršnjaci. Yes. Poznanici, u prolazu su se. Nevena devojčica koja je amputirana ruka išla u odeljenje sa mojim sinom, najstarijim. Marija je poznavala Kristinu iz gimnazije. Mladenovac je mali grad. Šta deca kažu? Marija je recimo imala, sinoć smo baš pričale o tome i pitala je kada će biti emitovano ovo, jer deca hoće da gledaju, ne moja, nego uopšte drugari od te dece. Ne znam, u principu prošao ih je taj strah. U Mladenovcu je drugačija atmosfera nego u Duboni. U Duboni je ostalo isto kao što je bilo i tog 4. i 5. i 6. maja 2023. i danas ovog 4. maja 2024. kada je i godišnjica i kada su i rodbina i prijatelji i roditelji i porodice na groblju danas i kada su neutešni i kada jednostavno ne mogu da dođu sebi i dalje i njima je vreme stalo tog 4. maja 2023. i tako izgleda Dubona. Sumorna, tužna, tiha, to je, kažem, bilo pitomo mesto koje je eto, bilo puno tih voćara, to je bogat voćarski kraj i oni su ljudi vredni i prosto negde je tu vladala neka vrsta harmonije. Uroš Blažić im je ukrao tu harmoniju. Uroš Blažić nije meštanin Dubone, on je sa Zvezdare kao i njegovi roditelji, oni su tu godinama živeli, oni su tu došli nekoliko godina ranije jer su imali tu neku vrstu imanja koju su dobili kroz nasledstvo i oni su se tu nastanili, ali nisu živeli konstantno. U poslednje vreme su oni tu bili malo češće, ali nisu oni meštani, nisu oni ljudi koji su tu boravili decenijama. Tako da ta njihova neasimilizacija u to malo selo u koje su došli i taj neki bahati pristup meštanima, čuli smo kada je otac Dalibora Todorovića govorio da je recimo Radiša Blažić, koji je inače vojno lice, pa je verovatno i ta bahatost dolazila od same funkcije. Ja sam silni, ja sam jak, ja ću da vas maltretiram. On je recimo, na primer, oni sin su, ako čovjek ide sa kaljavim gumama, drumom koji asfaltiram pored njihove kuće i koji je javna površina i koji je dostupan i za sve je, maltretirali ljude ako su im kaljave gume. Tukli ih. Ne možeš da prljaš ulicu pored moje kuće. Ubijali su komšijske pse jer im je smetao lavež. Bilo je tu mnogo toga. Urošu Blažiću je oduzimano oružje, pa mu je vraćano. Bio je on bahat od mnogo pre svega ovoga i trebalo je to da bude neki znak da može da dođe do okidača. Voleo je popularnost, samim tim adekvatno svemu tome pokazuje i njegovo druženje sa reality zvezdama, to smo imali isto prilike da pričamo ovde pre godinu dana. Tako da ta neka bolesna ambicija da budem popularan po bilo koju cenu je iznedrila i ovo na kraju, jer svi mi posmatramo sa strane i kao pa dobro, nema veze. Ima veze i tekako ima veze. Kad god primetimo anomaliju u nečijem ponašanju, morali bi da se pozabavimo time, da se alarmiraju neke stručne službe, da se proceni psihička sposobnost osobe da reaguje na način koji je prijemčiv za zdravo razum, a ne da doživljavamo raznorazne tragedije ili ko zna šta još sve može da se dogodi u umovima poput njegovog. Kažem opet, nisam psiholog, mogu da govorim samo kao običan građanin i da dajem neku svoju procenu na osnovu godina koliko ih imam i iskustva životnog, ali ono što svi možemo da zaključimo jeste da je ovo nešto što nije smelo da se dogodi, ali se to dogodilo i nema povratka. Nema povratka, naše je samo da o tome govorimo. I nikada se neće zaboraviti. Da o tome govorimo na način koji nije senzacionalistički, na način da se bavimo time kao mediji koji će na jedan vrlo profesionalan način da se bavi temom i da nam to bude cilj. Da prosto
ne zaboravimo ovu decu, ne zaboravimo njihovu žrtvu, ne zaboravimo njihove porodice i možda time malo osvestimo sve ono u onim ljudima koji nas gledaju da ukoliko primete nečije anomalično ponašanje, reaguju, da ne ćutimo, da ne mislimo, ej, to meni ne može da se dogodi. Može svima da se dogodi. Nikada se neću zaboraviti. Hvala Violeta što ste bila sa nama tokom današnjeg dana.